Kao što znate, Republika Srbija je obezbedila da imamo najjeftiniji hleb u Evropi, to je 53,5 dinara hleb Sava, za one koji su siromašni. Nemamo problema, osim što smo imali veliku nesreću sa sušom, te su i zalihe kukuruza, ali i mogućnost izvoza kukuruza značajno smanjeni zbog suše, ali nećemo imati problema ni sa kukuruzom, ni sa pšenicom. Imamo dovoljne količine suncokreta, više nego dovoljno, i suncokreta možda najviše i najbolje stanje u suncokreta i ulja u prethodnim godinama. Dovoljno šećera, dovoljno kupljene soli imamo u zalihama našim 11 miliona kilograma i soli i 11 miliona kilograma šećera. Hoću da to ljudi znaju, dakle, da kada ostanemo bez ičega, da imamo dodatno. Povećali smo za 4 puta na 2 miliona konzervi, ulja na takođe 11 miliona litara, što je više od 1,5 mesečne, više od 100 dana, izvinjavam se, više od 50 dana potrošnje. Ukupno da ostanemo bez ičega što nije moguće. Dakle, povećali smo količine i pasulja i graška i svega drugog. Dakle, sve za oko 4 puta u odnosu na podatke koje sam vam davao poslednji put. Dakle, tih problema u Republici Srbiji, bez obzira na to šta će se dešavati, neće biti. A reći ću vam na kraju šta mislim da će se dešavati i zašto je sve ovo što sam vam ispričao važno. Jer ja neću da krijem, ne mislim da to treba da bude tajna za bilo koga.